U toku emisije pitanje novinara u kojoj će voditeljka Dušica Jakovljević i predstavnici sedme sile popričati sa učesnicama elite o svim aktuelnim temama. Darko Tanasijević je porazgovarao sa Lepim Mićom o odnosu Aneli i Janjuša. Njihov odnos se menja kao vreme, ali su uvek zajedno, stalno utvrđuju novo gradivo o onome što je najbolje za njih dvoje. Meni je Aneli priznala da je osetila da ju se kod njega sviđa sve i da je to znak da se zaljubila. On stoji na distanci da ne želi taj odnos iako su već jako prisni, iako ovako nastave ući će u vezu. Provođenje vreme sa njom je znak da zna gde je vreba opasnost. Ona je rešila da bude sa njim, a Janjuš joj kontroliše tu igru, ali vreme je pokazatelj za sve u životu, a njihove emocije će samo rasti. Da se oni jedno drugome ne sviđaju, mogli bi da se grle i da spavaju u istom krevetu, ali ovo je druga priča. Ona se od sinoć preporodila i videla da je neki ljudi ne mrze tako da je sada njoj mnogo lakše. Ja sam je posavetovao samo da govori iskreno, a Janjuš je dao obećanje s polja da neće imati odnose. Ona kaže danas kako nju on raspoloži, rekao je Mića.